Poslednja stvar koju neko očekuje nakon kupovine novog vozila ili priključne mašine je da neće moći da ih koristi. Upravo to se desilo Ivanu Joziću iz Bajmoka. Ivan je kupio cisternu za osoku i navodnjavanje koju proizvodi Majevica. Objasnio nam je i zašto je izabrao baš cisternu proizvođača iz Bačke Palanke. Pa izabrao sam zato što je domaće proizvodnje, da ima rezervni delova, da se ne petljam sa uvozima od tih polovnih. Kako trenutno stvari stoje, Ivan se zaista neće mnogo mučiti sa nabavkom delova. Ispostavilo se da cisternu neće moći da koristi u skladu sa zakonom, a to je saznao tek kada su radnici sa tehničkog pregleda pogledali cisternu. Oni su prvo došli tu da vide na licu mesta i uopšte nisu, kad su videli da nema kočnice, rekli su nema teoretske šanse da prođe tehnički pregled. Zbog toga što nema ni inercije, ni vazdušne kočnice, ni ništa. Ivan nije mogao da veruje da je moguće da fabrika u Srbiji proizvodi nešto što nije u skladu sa domaćim zakonima, pa je informacije proverio u MUP-u. Na pitanje zašto cisterna ne može da se registruje, od MUP-a smo i on i mi dobili isto obrazloženje. S obzirom na to da najveća dozvoljena masa vozila prelazi 750 kg, predmetno vozilo u skladu sa odredbama člana 31 pravilnika o podeli motornih i priključnih vozila i tehničkim uslovima za vozila u saobraćaju na putevima mora imati sistem radnog kočenja. Ivanova cisterna ima samo parking kočnicu, iako je kada je prazna teška 840 kg, a kada se napuni sa 3200 litara vode, teži preko 4 tone. Prvo smo pomislili da je do problema došlo jer je usvojen novi pravilnik, a fabrika nije imala vremena da prilagodi svoje proizvode. Međutim, ispostavilo se da je pravilnik stupio na snagu 4. maja 2012. godine, a Ivan je svoju cisternu kupio tek 23. decembra 2013. odnosno više od godinu i po dana nakon što je država propisala da cisterna mora da ima radnu kočnicu. Kada je Ivan saznao da je kočnica deo obavezne opreme cisterne, obratio se fabrici kako bi se dogovorili oko ugradnje. Zvao sam njih, oni su rekli dodatna oprema je, kaže, 262 eura, tako je ona, ta Dragana dotično meni rekla. Ja to nisam prihvatio, to je meni bilo jako puno. Ivanu se na kraju čini da Majevica prodaje proizvode koji ne ispunjavaju zakonske uslove, a zatim traže doplatu od kupaca da bi im isporučili pneumatske kočnice bez kojih cisterna ne može da se vozi po javnim putevima. Da Ivanove tvrdnje nisu bez osnova, vidi se i na sajtu Majevice, gde i dalje stoji da za cisterne kao što je Ivanova postoji mogućnost ugradnje pneumatskih kočnica kao dodatne opreme. Kako nešto što je državnim propisima određeno kao obavezno može da bude dodatna oprema, ostaje nejasno. Ivan ističe da se čak i površnim pregledom njegove cisterne lako može utvrditi da u Majevici uopšte nisu vodili računa o tome da njihov proizvod treba da se registruje. Držač i mesto za tablicu uopšte nisu predviđeni. Migavci i stop svetla su zbog položaja creva slabo vidljivi vozaču vozila iza cisterne, no to nije jedini problem. Ta signalizacija nikako nije rešena zbog toga što je sva se voda iz creva sliva na to i od vibracije može da otpadne staklo. Ivana smo pitali kako je moguće da nije na vreme uvideo da cisterna ne može da se registruje kada je već staru cisternu prodao baš zato što nije mogao da je registruje. Kako nam je rekao, on uopšte nije razmišljao o toj mogućnosti jer država daje subvencije za kupovinu cisterni proizvedenih u Majevici i ističe da je nelogično da... A ako država isto daje subvenciju, zato zašto onda to ne može registrovati, a zahteva da se registruje? Onda kako, mislim, to mi je nelogično da ona subvencira ono što se ne može registrovati. Iz dokumentacije se vidi da je država subvencionisala kupovinu cisterne sa 20%, odnosno za iznos PDV-a u okviru programa za podsticanje proizvodnje traktora i priključnih mašina u Republici Srbiji. Ivan ističe da bi sve bilo u redu da je referentkinja iz Majevice njemu predočila činjenice.
trebala da kaže, e, ta cisterna ne košta 300.000, ne košta 350.000, pričam orijentaciono, ali zato onda trebalo to skrenuti pažnju, ako ćete registrovati, treba dodatno opremu, ali to niko ništa nije objasnio. U Majevici, međutim, ne smatraju da su bilo šta pogrešno uradili i ističu da je gospodin Ivan Jozić iz Bajmoka dana 23. decembra 2013. godine došao kod nas u fabriku. Prvo video cisternu koju imamo na stanju, istu je uplatio i preuzeo. U uputstvu za rad i korišćenje cisterne opisano je šta sve cisterna poseduje u poglavlju Opis cisterne. Tvrdnje predstavnika Majevice su tačne i zaista ne postoji greška u nabrajanju šta sve cisterna poseduje. Problem je u zaključku na kraju opisa proizvoda u garantnom listu u kojem je napisano da je cisterna opremljena sa mehaničkom kočnicom, kompletnom elektroinstalacijom i elektrouređajima što omogućava registraciju za javni saobraćaj. Na sajtu stoji sličan opis i također tvrdnja da je cisterna opremljena mehaničkom kočnicom i signalnim uređajima koji joj omogućuju kretanje u javnom saobraćaju. Verujemo da bi veliki broj kupaca prethodno navedeno protumačio kao tvrdnju da cisterna može da učestvuje u saobraćaju bez kupovine dodatne opreme. Smatramo da bi u ovom slučaju Majevica trebalo da izađe u susret kupcu, jer nije izričito navedeno da cisterna bez kupovine dodatne opreme ne može da učestvuje u javnom saobraćaju. Da li će Majevica usvojiti zahtev kupca, vidjet ćete u jednoj od narednih emisija. Ivanu je u ovom trenutku ostalo samo da se nada da će problem biti uskoro rešen, ali i da neće biti puno kiše, a to je bitno. Pa zbog toga što mi je reljef dvorišta takav da kad je veliki pljusak moram vući cisternu napolje, voda ulazi u objekat. Već i tokom prve šetnje ulicom u kojoj je Ivanova kuća, vidi se da je suprotna strana ulice osetno viša nego Ivanova strana. Pored toga, kuća je i u udolini, pa je zaista verovatno da Ivan ima probleme tokom obimnih padavina, a trenutno nema cisternu koju može da vozi zakonito van svog dvorišta.